Stigne me! Oprezno, rekao je tata. Eno ga tamo, tvoj omiljeni. Sladak je! Hoćeš da se igramo posle? Hanin omiljeni. Nema ga. Svi naši delfini imaju imena. Ima li ga on? Pa neka se zove Bernie. Evo ih, gospodine Milse. Ako oni ludi zaštitnici prirode vide ta jaja, dobit ćemo milionsku kaznu. Šta mislite da kupite onu bolnicu za ribe? Mislite na Marineland? Šta sada da radimo? Tatin šef neće napraviti okeanski zabavni park. Ovde nešto baš čudno miriše, Bernie. I to ne riba. Izvini, tata. Ne verujem im. Trk, hajde, hajde, hajde! Delfin Bernie. Jak mrtva riba. Šta si očekivala? Špagete?